Kada smo početkom godine, gospodine Liliću, razgovarali o radu Srpskog lekarskog društva Podružnica Pirot, gde sam dobro rekao, najavili ste jako ambiciozne planove. Sada, kada ova godina ističe, eto prilike da se osvrnemo na to šta ste uradili i jednostavno, da li ste zadovoljni realizacijom onoga što ste planirali? Da vas samo podsjetim da je u Srpskom lekarskom društvu 2015. godina bila izborna godina i tada je nakon izbora u našoj podružnici formirano novo predsedništvo podružnice na čijem sam ja čelu. Tako da je 2016. godina zapravo, da kažem, prva cela godina našeg postojanja kao predsedništvo i našeg delanja. Moram da istaknem na početku da smo možda prvo predsedništvo u istoriji naše podružnice koje je zapravo pitalo članstvo kuda mi to treba da idemo, jer smo imali utisak pre konstituisanja da je posle godina previranja društvenih i svih ostalih u našoj zemlji, našim zemljama koje su se raspadali i tako dalje, naš ESNAF i naše udruženje koje postoji više od 130 godina, a u Pirotu od 1909. godine, znači to je jedna izuzetna tradicija, da je u jednom trenutku izgubilo cilj, izgubilo kompas, a kako kaže velika latinska izreka, nijedan vetar ne pogoduje brodu bez cilja. Zato smo želeli da osmislimo ciljeve i u tu svrhu sproveli anonimnu anketu koje se negde u drugoj polovini 2015. godine odazvalo 109 naših članova. Anketa je bila anonimna i u njoj smo pitali šta zameraju i šta predlažu, čime bi oni to bili zadovoljni. To je zapravo bila naša ideja vodilja, uz neke ideje koje smo svakako imali svim i u predsedništvu pojedinačno, da napravimo plan i program rada za 2016. godinu sa jasno definisanim, praktično da kažem, merljivim ciljevima. Držali smo se toga plana i pravo je zadovoljstvo što možemo na kraju ove godine zapravo da sprovedemo analizu ne na tipično srpski način, tako što se nama nešto čini da smo mi radili, a veoma često ništa nismo radili, nego tako što ćemo zapravo uporediti realno postignuto sa onim što smo planirali i na osnovu toga sami uvideti, ne mora da nam članstvo govori ništa, sami već možemo da uvidimo gde smo, da li smo mi pre svega zadovoljni našim radom, a naravno na godišnjoj skupštini pitati i članstvo da li su oni zadovoljni. Ja verujem da ste vi tokom godine realizaciju onoga razmatrali i posle svih akcija koje ste imali, onoga što je planom predviđeno, preduzimali odgovarajuće mere i korake da se nešto koriguje i dalje radi. Jedna velika novina u radu našeg ESNAF-a jeste licenciranje. Praktično, posle Drugog svetskog rata mi toga nismo imali i nekoliko godina unazad, praktično se prošle godine završio prvi ciklus licenciranja, dakle pre 7 godina, započeto je licenciranje lekara. Dakle, na svakih 7 godina mi smo dužni da obnovimo našu licencu, pruživši dokaze da smo u međuvremenu pratili novine, pratili bazične kurseve, bazična predavanja, dopunjavali naše znanja i veštine, što bi nas kvalifikovalo da možemo dalje da se bavimo ovim poslom. To je velika novina, ali je to ujedno bila i velika pretnja lekarskom ESNAF-u, zato što moram da podsjetim, nažalost, na tužnu činjenicu da materijalna nadoknada za rad lekara, sada možda zadire malo u sferu delovanja sindikata, ali čisto da napomenem, nije menjana od 2007. godine, pa se od nas na neki način očekivalo da sa svim tim istim sredstvima s kojima treba da preživimo i da radimo naš posao, ujedno i finansiramo prisustvo neophodnim stručnim sastancima slabije ili jače kategorije kako bi na godišnjem nivou obezbedili određeni broj bodova. Dakle, predsjedništvo je preuzelo obavezu na sebe da akreditovane edukacije i uopšte edukacija, što je i u osnovi statuta Srpskog lekarskog društva, bude naš primarni zadatak u ovoj godini. Bili smo u obavezi svaki od članova Srpskog lekarskog društva da ove godine praktično zavredi, zaradi, donese 20 bodova sa različitih predavanja. I sada na kraju ove godine mogu da kažem
da je podružnica, predsjedništvo podružnice Srpskog lekarskog društva na domaćem terenu u Pirotu imalo 7 akreditovanih predavanja sa ukupno 26 bodova. To je praktično za naše članstvo bilo besplatno, odnosno troškovi dovođenja predavača su finansirani iz naše članarine i ljudi nisu morali da putuju u druge gradove, a da čuju neka od vrhunskih predavanja. Za 3 odgovorno tvrdim da su zaista bila na nivou univerzitetskih predavanja, ali smo pored toga vodili računa da tu budu zastupljena i bazična predavanja kojima mi obnavljamo osnovna znanja i veštine, kao što je recimo kardiocerebropulmonalna reanimacija, koju svaki lekar u svakom trenutku mora da zna, kao što je recimo zmijski ujed i ujed krpelja i tako dalje. I generalno, znači, mi smo našem članstvu za ovu godinu, 2016. obezbedili više nego potrebnih bodova, što znači da smo rasteretili ljude, članove naše podružnice, da moraju u sve obaveze u svakodnevnom radu koji rade, da vode i brigu kako će skupiti te bodove. I to je bilo pod brojem 1 u našem planu i programu za ovu godinu i to je bio prvi primarni cilj. Dakle, ovo je merljiv cilj i mi možemo da kažemo da smo više nego zadovoljni. Sledeća stvar, kao cilj broj 2, bila je podizanje ugleda članstva. Podizanje ugleda ESNAF-a, koji je, moramo priznati, zbog različitih uticaja, gde sada nije ni mesto ni vreme da pravimo analizu, ali definitivno prilično srozan. I mislili smo odakle da krenemo, koji je to najbolji način da počnemo da podižemo ugled Srpskog lekarskog društva u našoj lokalnoj i društvenoj zajednici. Prvo što smo uradili, a to je veliko pošumljavanje u martu mesecu, nešto što je odavno izumrlo, a nešto što smo svi mi u mladosti sa velikim zadovoljstvom sprovodili. Vrlo sam ponosan što su se članovi Srpskog lekarskog društva tako rado odazvali i mi smo 20. marta ove godine našem gradu i našem kraju i ovoj planeti na kraju krajeva podarili jednu malu šumu od 1000 stabala borova, zasadivši golet sa one strane Zavojskog jezera koji je stradao u onim katastrofalnim požarima 2007. godine. To je ta kategorija društveno korisnog rada koja je malo pozaboravljena, a inače jako korisna, mada u zemljama današnjice samo se možda drugačije zove, ali se sve to primenjuje upravo te najbogatije zemlje sveta i Evrope. Tako je, ali znate šta se desilo? Znači, sve lokalne televizijske radiostanice, par listova, čak jedan naš stručni časopis iz Vojvodine obavestio javnost o toj našoj akciji, koja je tako divno primljena, da mi ove, prvo, više desetina naših sugrađana, bivših akcijaša, došli su lično da se prijave za sledeću godinu, kad bude organizacija, da ih obavezno pozovemo kako bi se uključili u akciju. Takođe su i neka naša udruženja, recimo udruženja medicinskih sestara i tehničara, neke naše lokalne firme i tako dalje, izrazile želju da ih naredne godine uključimo. Dakle, potakli smo lokalnu zajednicu da počne da nešto čini sama za sebe u razvoju zdravlja. Mislili smo da nema boljeg priloga u nedelji borbe protiv pušenja nego ovom kraju upravo podariti jedna pluća. Dakle, od priče da je pušenje štetno, svakako da ima neke koristi, ali smo to ostavili našim stručnjacima iz Zavoda za zaštitu javnog zdravlja, a mi smo uradili nešto suprotno. Mi smo podarili kiseonik, da tako kažem, i to je bilo prvo što smo uradili. Zatim smo priredili predivno književno veče na kome je istoričar Dejan Ćirić, naš sugrađanin, predstavio knjigu doktora Velimirovića, ponovo našeg sugrađana, koji je bio učesnik Prvog svetskog velikog rata i u kome opisuje svoja iskustva, patnje preko Golgote i putovanje do kraja sveta i nazad. Iako je promocija knjige bila zakazana u centrali Srpskog lekarskog društva u Džordža Vašingtona u Beogradu u maju mesecu, mi smo ipak, da kažem, preduhitrili to. Nismo dozvolili da nas Beograd pretekne i da knjigu
Piroćanca, koju je priredio istoričar Piroćanac, najpre predstavimo u Pirotu, a zatim naravno i u Beogradu. Da li je bilo prilike da se recimo i svojim kolegama iz drugih gradova, ali i zemalja družiti? Svakako. Treća stavka je bila zapravo započinjanje međunarodne saradnje i moram da priznam da smo u ovoj godini sa tom stavkom delimično zadovoljni. Zbog čega? Ostvareni su svi kontakti i bio je potpuno priređen susret i bratimljenje sa lekarima iz Grčke, iz Kavale, udruženjem lekara Kavale, i oni su trebali da budu naši gosti na proslavi esnafske slave Svetih Vrača 14. novembra. Za nesreću, tada se upravo potrefilo da su oni imali u svojoj podružnici, u svojoj lekarskoj komori, veoma važne godišnje ili dvogodišnje izbore, koji su im bili izuzetno važni, pa smo samo taj kontakt pomerili za ovu godinu i to je nešto što nas, eto, čini nesavršenim, bilo bi, čini mi se, i suviše savršeno da smo sve stavke u prvoj godini iz naših plana sproveli, ali to ne znači da ćemo odustati, naprotiv, već smo napravili i prve kontakte preko naših prijatelja da uspostavimo saradnju sa Udruženjem lekara Bugarske. A zatim nećemo se tu zaustaviti. Prvi školovani lekar u Pirotu, dr. Janko Senkijević, je poreklom Poljak. I verovatno ćemo za narednu godinu pokušati da preko Poljske ambasade uspostavimo saradnju sa kolegama iz Poljske i da preko ovog divnog čoveka koji nas povezuje, zato što je poreklom Poljak, a u stvari srcem ostao Piroćanac zauvek, napravimo jednu dobru saradnju, jer smatram da samo razmjena iskustava, putovanje, boravak na klinikama u drugim gradovima i drugim zemljama može nama doneti novinu, progres, nove ideje, a sve na dobrobit naših građana. Vi ćete na redovnoj godišnjoj skupštini o svemu tome govoriti, evo samo da iskoristimo priliku da li će biti i nekih nagrada u tom smislu? Nastupilo je bilo jedno vreme kada nagrada nikakvih nije bilo. Praktično smo o nama mogli da čitamo, da slušamo, da gledamo jedino u negativnoj konotaciji. Prosto, ko što u onoj reklami kaže Dragan Nikolić, više nije vest da je čovek ujeo psa, nego samo da je pas ujeo čoveka. I to smo vratili, smatramo da ima divnih ljudi, da smo mi praktično isti oni lekari kao i pre 10-15 godina kad smo bili mnogo hvaljeni, samo da se trenutne okolnosti malo promenile zarad senzacionalizma. Mi to ne možemo da sprečimo, ali možemo da utičemo na to. Između ostalog i na taj način što ćemo veoma ozbiljno razmotriti i pojedincima iz naših redova koji su posebno dali doprinos za razvoj medicinske misli i rad podružnice Srpskog lekarskog društva dati nagrade. I uveli smo nagrade, nagradu za životno delo, nagradu za lekara godine, nagradu, specijalnu nagradu, koja se dodeljuje za posebne zasluge i naravno zahvalnicu za rad u Srpskom lekarskom društvu, a za ljude koji nisu iz lekarske branše, ali su značajno doprineli radu Srpskog lekarskog društva, postoji zvanje koje se zove počasni član i takođe i tu imamo kandidata, jer sve više ljudi koji nisu iz naše branše žele da doprinesu i pomognu rad Srpskog lekarskog društva. I evo, na kraju našeg razgovora da se vratimo na početak. Vi ste istakli jasan cilj, odnosno to je plan vašeg rada. Verujem da će da i za narednu godinu okosnica bude već koja postoji, a da će samo biti nadograđivana. Potpuno ste u pravu. Zadržat ćemo liniju sprovođenja akreditovanih predavanja i mi već imamo plan do maja meseca da se ovde može da uzme 22 poena, što je više nego dovoljno do maja meseca, a šta će biti do kraja godine, svakako još bolje. Ali ono što nam je plan, a to je da dovedemo one ljude iz naše branše
koji su na nivou evropskih i svetskih stručnjaka i da pred članovima podružnice Srpskog lekarskog društva u Pirotu oni održe pozivna predavanja. Na prvom mestu cilj nam je da dovedemo našeg predsednika SANU, akademika profesora Kostića, Vladu Kostića, i tu smo već u značajnim pregovorima. Biće to izvanredna prilika da upravo od akademika čujemo trenutno stanje u medicini ove zemlje. Već za maj mesec bismo doveli čoveka koji je prvi na Balkanu uradio laparoskopsku operaciju abdominalne aneurizme, odnosno torakalne aneurizme, torakalne aorte. Svi koji se bave sa time znaju koliko je to teško. I on je ujedno čovek koji će nam održati zapravo predavanje o trenutnom stanju u kardiohirurgiji, s obzirom da puno čitamo o matičnim ćelijama, o mogućnosti zamene dela srca novim matičnim ćelijama i tako dalje. Mislim da se, naravno, lekari u Pirotu time ne bave, ali da će biti veoma, veoma značajno da saznaju gde su mogućnosti naše srpske, evropske i svetske medicine u ovom trenutku. I još serija takvih predavanja, dakle, koja nisu akreditovana, ali koja će podići akademski nivo sastanaka i znanja ljudi iz naše podružnice. I ono na što ćemo svakako ove godine posebno obratiti pažnju, to će biti i humanitarni aspekt, što nama po defaultu pripada, jer smo mi to zanimanje koje je, da kažem, Bogom dano, da je umetnuto između božanskog dela i smrtnika, da može da odlučuje o životu i smrti, pa da ne bude to samo rutinski u svakodnevnoj praksi, već da pomognemo život raznim humanitarnim akcijama. U tom smislu smo stvarno osmislili i našu sekciju za humanitarni rad i nadam se da će to biti jedno prijatno iznenađenje za naše sugrađane, a na poluzu nekog od obolelih deteta ili već nekome drugom kome je pomoć neophodna. Doktor Ljudiću, hvala lepo. Hvala i vam.